Partizan mene želi, to da, da kažem otvoreno. Zvali su me direktno, tako da u ovom trenutku ja ne želim da se izjašnjam, ali u ovom trenutku ne vidim tamo, da, tamo sebe. Tako da vidjet ćemo šta će donesti u budućnosti. Trenutno sam na Kipru, zadovoljan tamo, ljudi me cene, poštuju, imam još 3 godine ugovora, tako da ako i do nečega dođe u budućnosti, moram i da dođe do klubova, do pregovora i tako dalje, tako dalje. U ovom momentu sam samo fokusiran na svoj sadašnji klub. Da.